šta je u tom džezu važno za razvoj muzičke kulture u državi? Pa pre svega važan je razvoj te naše kulture u našoj lepoj maloj Srbici. Greota je da ovako lepa zemlja ne napreduje što se tiče kulturnih sadržaja. Evo, vi ste uložili napor u Užicu, napravili ste nešto što možda pola Užice nije svesno šta ste vi uradili. Napravili ste jedan džez festival. Znači, dižete nivo obrazovanja naroda, jer to je ono zbog čega mi treba da živimo i zbog svega. Znači, ja sam u Valjevu uložio 32 godine, bio sam direktor džez festivala koji sad već ima skoro 40 godina. Isto je bila teška borba, velika. Pitali su ljudi šta to radite, niko ne zna šta je to džez, kakva je to muzika, čija je to muzika. Mislim, džez je postao danas svetska muzika, iako su originalno su izmislili američki crnci, to ima istorija i priča, a danas je opšte prihvaćena u celom svetu i sve nacije ili ko se bavi, svaki džez muzičar, on se trudi da nauči neke stvari osnovne koje su opšte za džez jezik, da može da komunicira sa svakim džez muzičarom na planeti. Međutim, da ne bi to bilo sve jedno isto i da mi kopiramo nečiju muziku, ja sam to odavno razmišljao, a i mnogi ljudi po svetu koji se bavi džezom, da ako neko dolazi, na primjer, iz Austrije ili Nemačke ili Skandinavije, ima skandinavski džez, ima, na primjer, pa Kubanci su isto postali slavni sa tom njihovom salsom koja je mešavina džeza i njihove tradicionalne muzike. Tako da je u nekih zadnjih, ne znam koliko, 30 i nešto godina i ovaj Balkan došao na red, pa se proslavio balkanski džez. I ja sam imao sreću tako da po svetu, ne malo, nego baš dosta putujem, da upoznajem razne ljude, muzičare, da sa njima sviram. I kad sam bio i u Havani, video sam da oni imaju taj neki temperament kao mi i da kao što su oni lepo upakovali njihovu tradicionalnu muziku i spojili, imaju velike džez muzičare danas. I tako sam i ja, skoro 30-40 godina to radim, na jednoj lepoj, finom spoju te naše tradicionalne balkanske i srpske muzike i džez muzike. Ceo život sam posvetio džezu, drago mi je što to radim, znači to sam voleo, evo i danas to volim i mogu da kažem da sam srećan što sam u Užicu, jer ja ne mogu da se setim kad sam ja u Užicu bio. Ali pošto nisam bio dugo, evo, mogu da kažem, dragi Užičani, ja večeras imam za vas jedan divan i nov program koji se zove Na raskrsnici svetova, to je nešto što sam ja nekoliko godina razmišljao, šta je to što ja mogu da sviram ovde i sutradan u Berlinu ili u Njujorku, pored najvećih muzičara, slobodno mogu da sviram, jer nudim nešto što je naše, što je originalno, a doveo sam super ekipu, tako da evo mogu da kažem da mi je drago što ćemo mi večeras u Užicu ovo što ja sad pričam svirati i pošto vam je ovo drugi festival, čestitam i nadam se da ćete napredovati i da će biti sve bolje i bolje iz godine u godinu. Eto, mislim, radujem se, svi mi džez muzičari se radujemo, zato što, kako je moj kum Miša Krstić rekao, džez nije muzika miliona. Vi u svakom gradu imate 300-400 ljudi ili 200, nema veze, koji to vole. E sad, ako vi na jedan fini način, kao što vi vidite, koliko ste doveli imena ovde iz džez sveta, kad taj narod čuje i vidi da je to nešto što može da se sluša, on će sutra kupiti neku kasetu ili ploču ili da sluša džez i već iduće godine veće interesovanje. I to je ono što ja pričam. Dižemo kulturu našeg naroda. Treba narod da čita knjige, da gleda, da ide u pozorište, da lepim stvarima se bavi, da ove ružne stvari koje se dešavaju i ovo što nam pokušavaju da serviraju, mislim, ne treba to. Nije uopšte ovo sad politika ko vlada, uopšte me ne interesuje ko vlada. Ne može ne kultura, znači može kultura. Samo nam malo detaljnije recite to večera što svirate. Rekli ste da je to nešto novo. Je li to prvi put izvodite? Ovo je premijera, znači to je muzika koja, kao što ime kaže, na raskrsnici svetova. Ima zagrada, ja to namerno ne govorim, to je u stvari po meni srpski džez. Jer ja sam želeo, toliko godina se bavim, da stvorim nešto što će da ostane
i što može da ima pečat srpskog džeza, originalnog. Šta je okosnica srpskog džeza? Okosnica srpskog džeza je ovaj melos koji se svira ovde. I to znanje koje sam ceo život učio i svirao i sa Amerikancima i sa Evropljanima, znači džez muzika i naša muzika dođe do toga, a naslov koncerta je Na raskrsnici svetova, jer mi smo na raskrsnici. Duvaju vetrovi svakaki, mi se ljuljamo, ali ide zapadna muzika, ide istočna muzika, ide razne muzike i onda se napravi nešto u mojoj glavi i ja napravim koncert ovde. Nadam se da će vam se svideti. Hvala lepo.